veselo. Dobroveče i dobrodošli u novogodišnju emisiju koja se zove kako? Što se mi mogu? O, nismo promali, jesi vidio? Ha, sve ide kako treba. Dakle, dobroveče, dragi prijatelji. Želim vam sve najbolje. Prase ste već izeli, kokoške su otišle, sarma od kilo već pojedena. Sad je ostalo jedino da se nešto i popije. E, da vam ja odmah čestitam srećnu 1997. Šalim se, da, šalim se. Kao pol. Sve najbolje u životu, puno zdravlja najpre, a novac dolazi spontano. Zatim i ljubav, normalno. Večeras, kao što vidite, nalazimo se u studiju broj 2, u ovom ogromnom studiju. Do malo pre svirali, a sad stali orkestar Časlava Ljubenovića. Sve šarmanti momci. Dakle, šta reći u vezi nove godine, sve najlepše, vama je veselo, a evo ih trubači, ajmo veselo! Opa! Ovo je specijalno iznadženje. Bravo, to je bio Siniša i njegov orkestar. Staniša, pardon, Staniša Beše. Staniša, au, legendo Staniša, izvini, molim te, dođi, izvoli vamo. Samo da prestaviš, evo ti, izvoli, prestaviš ovaj orkestar. Staniša Bičirovića iz Vranja, to je selo Pavlovac. A Keba te doveo? Da. E, pa zaga, on Keba. On je šef orkestara. Keba. Hvala ti, najlepše. Pavlovac. Dakle, evo nas u ovoj najluđoj noći, specijalno za sve vas, zvezde naše estrade,
noćas uživamo svi zajedno, imamo jednu, dakle, zajedničku dušu. Pozivamo Bobana Zdravkovića sa u početku da... To, veliki aplauz. Veliki aplauz. Boki, izvoli mikrofon. Boki, dobrodošao u ovu ludu noć. Jedna tvoja čestitka. Svim dobrim ljudima čestitam novu godinu. Srećno. Mnogi kažu pare ljude kvare, a ja nemam pare za cigare. Mnogi kažu pare ljude kvare, a ja nemam pare za cigare. Imam samo tebe i ti imaš mene, a zajedno tako jači smo od stene. Imam samo tebe i ti imaš mene, a zajedno tako jači smo od stene. Za ljubav ja ću ljubav da dam. Šta zlato vredi, ako si sam? Ti znaš, draga, da me para neće, ali zato s tobom imam sreće. Ti znaš, draga, da me para neće, ali zato s tobom imam sreće. Ajmo! Hvala momcima. Mi nastavljamo dalje, dakle, emisiju koja se zove A što ne bi moglo. I za sve, a što ne bi moglo. A Keba ne zna, Keba nije informisan. Večeras, kaže, bio je na nekoj proslavi, pa iz nove godine, tako dalje, tako dalje. E, mi nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje, dakle, emisiju A što ne bi moglo, živo, živo. A sada duet snova, molim vas, lepo. Čovjek koji je skoro bio u emisiji A što ne bi moglo, zove se... Nije. Miloš Bojanić, šala! Dakle, Miloš Bojanić i normalno, Lepa Brena. Dueta nema tu, ja sad biram. Sad ja imam muzičke želje. Izvolite, Breno. Hvala, jedna lepo. Želja sa tvoje strane za 97. godinu, za sve naše gledalce širom sveta, pošto ćemo se gledati preko satelita. Zdravo, zemljaci. Pa ja bih željela normalno da nam svaka sljedeća godina bude lepša nego prethodna. Ja mislim da je to sasvim dovoljno. Sigurno, Miloš je s tvoje strane? I naravno da ja malo porastem, jel? I da Miloš malo poraste, pošto je sad u pubertetu. Ja pa dobro, najveća. Polako, ne žurimo nigde. Porašće dečko, pa normalno, ne žurimo nigde. Ja nisam krivo što Brena ima visoke štikle i dugačke noge. A šta ćemo čuti od vas, koji duet? Pa, pošto Zlata večeras nije sa nama, mi moramo... Evo ja je menjam. A i Šaba nije tu sa nama. Samo da te poljubim za ovaj. Može. Da, ovo je za umesto Zlata. Ne ljubimo se ja i Zlata tako, ali dobro, šta je tu je dobro. Ajmo mi, ovo je veselo, samo idemo, izvolite. Muzika.
smo smislili da čas postavamo. Ti odlaziš i dolaziš, ne mogu te zadržati. Suđeno mi da me s tobom uvek loša sreća vrati. Ne možeš bez lanca, tako mi je kada ljubiš, biti tu pijanca. Ne možeš me zadržati, ne možeš bez lanca, tako mi je kada ljubiš, biti tu pijanca. Odlično, to su bili Brena i Miloš, normalno. Hvala najljepše nešto, kasnije ćemo sigurno čuti još. Sada ćemo da uživamo uz Usniju Ređepovu, ajmo veliki aplauz Usniju, opa, veselo, veselo veče, dobro veče. Dobro veče i dobro nam došli. Izvolite, mikrofon, dobro veče. Jedna je poruka s vaše strane za 97. godinu našim gledalcima, televizije Pink. Volite se ljudi. Uf, najlepše. Volite se ljudi, bravo, bravo.
bravo. Bravo, bravo. Ja sam morao da igram. Evo, ja ću biti gentleman. Opet, opa. Pa dobro, sve što je teško, vredno, to ispadne. I ono, kilo, kilo i 200, kao sarme od, na primjer, Jelene. Jel napravi sarme od kilo? E, nastavljamo dalje. Dakle, samo živo, ja sam se malo zadihao. Šta dalje? Nino! Nino, Nino, Nino! Nino! Ne znaš te onu pesmu Nino, Nino, Nino? Ajde, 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 ajde. Nino, Nino, Nino! Nismo vežbali, ajde. Nino, Nino, uzet ću te ja to, Nino, Nino. Legendo. Nisam očekio ovako brzo, pa nisam spreman. Evo ovako uzim mikrofon da bi aj, mogli daj. Da se čujemo. Dobrodošao u ovu ludu noć, je ludo, je veselo? Pa za sada jeste, bit će još luđe. Blesavo jeste zbog mene, a ludo... Biće još luđe, naravno. Ok, jedna čestitka s tvoje strane. Pa ja ne bih ništa rekao drugo nego što su svi drugi rekli, a svi znamo šta želimo, jel tako, i mojim kolegama i svima onima koji nas gledaju. Puno, puno ljubavi, sreće, zdravlja i to je klasik. I veselja. Tako uvijek, naravno. A sve ostalo nećemo naravno. Uopšte. Izvolite, izvolite. Idemo. Oho! Pucaj, pucaj! Činu sam pio, duša te je iskreno volela, srce te je kroz život želelo. Ako me nekada sretneš, kako mi je, ne pitaj me tada. Tu sam ja, bravo Nino, bravo Nino, bravo legendo, bravo, svaka čast. Mi nastavljamo dakle dalje, mislim 97. godina je veselo, opa cupa, opa cupa. Pozivamo damu sa najlepšom frizurom, sa kosom koja pripada samo njoj. Dakle, u pitanju je...
Topčagić, Nada Topčagić, Nado, gde si našla tako lepu minđušu? Dobro večer svima. Dobro večer, radi. Ja moram samo da kažem ovako svima vama, nemojte da vas zabrinjava, izvinite, nemojte da vas zabrinjava što mikrofon sad ovog trenutka vi kao ne čujete, čuje se, sve se čuje. Ja se čuje dobro. Nado, gde si našla tu zlatnu minđušu? Minđušu su mi poklonile koleginice moje. Ovo je velika, bojim se da... Velika, nemojte se. Velika, da ne preterujemo. Velika je. Ovo ide u struk. Ovo u struk, da. Nale, jedna poruka s tvoje strane. Da sljedeća godina, 97. bude bolja od 96. Bar za nas, moji kolege. A pa dobro, ajmo jedan veliki aplauz. Jesam u pravu. U pravu. U pravu sam. 96. sam ne ponovila. To ja mislim. Ti si studirala prava, je li tako? Mislim, zbog ovog upravo. Ako treba za široke mase, jesam. Šalim se. Reci mi, obećavaš u 97. da ćeš doći da napravimo još jednu ludnicu, kao što smo napravili 90. Ja to već pripremam. E, bravo. Ja to već pripremam. Jel može neka sa živa pesma? Ne može živa. Onda spora. Ide Plava lampa, Treperi, moj se dragi veseli. To volim, to. Idemo, živo. Veselo. Rukice gore, ne mogu da pevam. Ranije.
Dakle, to je Nada Topčugić. Nado, hvala ti. Nale, moram da ti pohvalim. Moram ti pohvalim frizuru, izuzetno je lepa. To je za uvijek tvoja frizura. Kako se zove? Kako se zove frizura, izvini, Nale? Antena. Antena Kraljeva. Dobro, kada bude Pink teo da se proširi, pa mi smo se već svuda proširili, tako da nemam... Pa jeste i to što kažete. E, sada, dragi prijatelji, specijalno za sve vas, evo, Dragan Kojić, kepa iza svakog ugla vreba! Molim lepo, zauzeto, izvolite. Molim lepo, zauzeto, Dragan Kojić, kepa iza svakog ugla vreba. Dragane Kojiću, kebo, orkestar koji si doveo, pratit ćete, tako? Jedna čestitka ili ti tvoja želja za 97. godinu, za sve naše gledalce? Da li znate zašto je Nova godina najlepša? Zato što je čekamo, a ona sigurno dolazi. I zato u sljedećoj godini želim svima onima koji nekoga čekaju da mu dođe. Da ga dočekaju. Bravo, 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 bravo! Hajmo veselo, hajmo veselo! Nema više sunca, nema više mjeseca, nema tebe, nema mene, ničeg više nema joj. Pokrila nas ratna tama, pokrila nas tama joj. A ja se pitam, moja draga, šta će biti sa nama? Pa kaže, mesečina, mesečina, joj, joj. Sunce sija, joj, joj. Niko ne zna šta to sija! Mesečina! Mesečina!
Ladovina, da, da, niko ne zna Ladovina. Idemo dalje, dakle, dragi prijatelji, ja moram da zloupotrebim i ovaj drugi mikrofon, molim vas lepo. Sada bih zamolio Indiru. Indira, Indira se zapila, dragi prijatelji, ne vreći. Zapila se, ne mogu da je naći nigde. Indira se zapela sam te ovdje, pa to sam rekao, Vera. Nemoj da greša. Zapela se i saplela se. I normalno, Kukija, da dođu da nam otpevaju duet. Kuki, dođi, ja ću da budem Indira, a ti budi Kuki. Ajde. Pošto je malo pre Miloš Bojanić bio Šaban, ja ću da budem Kuki. Ovo je Indira, izvini. Šalu na stranu. Evo da sačekamo Indiru. Indira je stvarno otišla samo da telefonira prijateljima nekim da čestita novu godinu, 97. I dok Indira bude dolazila, mi ćemo da sačekamo. Mislim, možemo da otpevamo i ti. Ajde. Ajde, ajde ti da otpevamo. Nema veze, spontano. Spontano. A, evo, Indira! Ej! Pa gde se zapleta tamo, mislim, zaplet tamo. Daj jednu poruku s vaše strane. Evo, želim mnogo zdravlja. Dobro. I para. Dobro. Svima. Ja želim da se svi zaljube koji nisu. Izvini. Svi koji nisu zaljubili, neka se zaljube u 97. godini, je tako? Ja sam rekao malo pre da se zaplela, listina. Malo zaplela se. A kad sam ulazila? Izvini. Kad sam ulazila, jesam, pošto tamo dobro. Zavesa postoji. Da, pa jeste, imamo zavesa. Hajmo nešto veselo, izvolite. Zapela. Za kabal, da, da. Hajmo. Vera, za kabal. Ajde, šelco. Reci mi, reci, draga, koliko me voliš? Volim te više od svega, od tate do neba. Volim te više od svega, od tate do neba. Mi se volimo, od ljubavi naše, ničeg nema. Ničeg nema slađe.